godini jedan dan. Kose su mi pobelele, lice mi je uvelo tvoje ime spominjući. Mlada, a 73-godišnjakinja, koja nas je velikodušno primila u svoj dom. Molim te, dođi mi ti. Upoznala sam je na Cvetnom trgu. Sedela sam u kafiću kada sam u daljini čula srpski fado kako odjekuje ulicom Kralja Milana. Mnogima mogu da dam domaći zadatak za pevanje. Pružila mi je ruku optočenu prstenjem i rekla: Linda, drago mi je. Bilo gde da odem, ja sam uvek našminkana i doterana, ne volim da idem kako bilo, ali u kući sam prava baba. Slušajte sad, otkriće nam tajnu svog duha. Ja pravim džinastiku u 73 godine, svaki dan. Ali i pesma je izvor njene mladosti. Omiljeni instrument je klavir, samo što treba da ga nabavim. Iz muzikalne porodice ona dobro poznaje hedonizam. Jel vam je dobra kafa? Ne znam ni kako je kuvam, zato što ja retko kad pijem tu kafu. Jeste se udavali možda do sada? Sam se udavala. Aha. Pa ja tog sina imam, posle 30 godine se nisam udavala. To mi slutiš, sine. Nakon 50 godina provedenih u Italiji dobro zna šta želi, a šta ne. Kaže, tamo joj je veća para, ali ljudi u Srbiji znaju da uživaju bolje od Italijana. Nastupala je po brojnim koncertnim salama, ali ne zaboravlja odakle je sve počelo. Odem ja sa mamom jednog dana kad je bilo za Uskrs i odemo mi u Rakovicu. I onda smo išli od kuće do kuće da prosimo. Tada, sa nepunih 7 godina, pokucala je sudbini na vrata. Čovek izađe napolje, ali ja više nisam gledala čoveka, ja gledam tu mandolinu, tu tambur. Stoji na prozori. I ja kažem, ja više nisam htela da tražim da prosim. On kaže, molim vas, što imate lepo mandolinu, ali hoćete da mi date? On kaže, pa kako da ti dam? I smeje se. I ja uzela ono mandolinu i uzela kao nešto sviram, navodno. I on čuti i smeje se i dalje. Kažem, dobro, hvala, i idem ja onako unazad, znaš. I čovjek stao i čuti. I ja kažem, hvala, i odem ja. Ma ništa mi više nije rekao. Okej. Vratila se kući gde joj je tata harmonikaš objasnio kako da razgovara sa mandolinom. Tri dura mi je pokazao i ja sam ostala na tih tri dura. Ja tako sviram. Muzika je za mene lek. Uz brata harmonikaša nastupala je u vozovima. Od stanice Žaličke, još dok je bila stanica, do Novog Sada i vraćali se uveče kad uvatimo neki voz. Dobro jeste, kad ne, onda mi smo morali u zgrade negde se zabijemo i tako spavamo na stepenice. Ovi svi moji kažu, zašto si tu izjavu dala, i kritikuju me i svašta nešto. Zašto? To je moj život. Ogromna ljubav, osim muzike, je, ako to sad niste zaključili, moda. Evo, to sam ja isto radila. Kako ne možete da... To? Ovo sam isto ja uradila. A vi prodajete negde ovo što napravite? Ne prodajem to, samo za mene. Ali jedino... Pa ni ja ovo nikome ne bih prodala. Izvinite, ja vam sad malo prekoću. Ma kako, rezimo. Vidite, to sam ja ovaj... Da. Vidite koliko je to teško. I sigurno nećete da prodajete? Ne. Ne odustajem. Gledam samo da vidim kako to meni... Ma kako ne možete, pa slobodno. Vidi i Linda da sa mnom nije lako, pa me odvela iza zavese da me ona udesi.
Ali, ako vam se sviđa ova haljina, uzmite. Šta ću u ovoj crnini kada je niste ni završili? Ne, ne, ovo je završena haljina. Kako završena? Pa nema, iako ću kao vi što imate svuda ovako da ima svega i svačega. Ne, ovo ću da vam poklonim ako ćete. Pa hvala vam. To ću da vam poklonim. Ali to mi ide samo uz ovu kapu. Ne da Linda kapu ni za živu glavu, a meni legla kao da sam se sa njom rodila. Dobro, šta sad? Eto adrese ukoliko želite da oživite neki modni komad. Ajde sad da se vratimo na oživljavanje duše. Eri dona, fina ke vi. Da li taj osjećaj sa kojim vi pevate, da li to može da se nauči ili se čovjek sa tim rađa? Pa to se i rađa sa tim, znate. Može da se peva, šablonski ono, nije to to. Učila nas je o kastanjetama i nije dozvoljavala da joj pokvarimo ritam. Ne, ali neću ja sada da vam smetam u pesmi. Dobro. Savršeno, nesavršena, Draganja Jovanović, Linda ili Lucika. Sve su to njena imena. Zavisi koja je publika. Zovite je i dušo ili srce, modna ikono ili slavuju moj. Jer ona sve to i jeste. To je ta emocija kod mene što mene ubija i onda ja se spuštam na pola, ni toliko nisam. Pa šta ću? Beza me, beza me mučo. Došli smo na kafu i pesmu, a dobili performans koji se ne zaboravlja. Zato kada je sretnete na beogradskim ulicama, koliko god da ste u žurbi, stanite. Poklonite sebi dar u vidu nekoliko minuta njenog glasa. Mule jos, de ti.